Pozdrav YouTuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov. Kao što vidite ovdje držim 1 dinar i danas ću pokušam izazov da uradim, da progutam znači ovaj 1 dinar. Ako se neko pita zašto, zbog čega, eto želim da postanem prva balkanska ljudska kaca na YouTube-u, to je jedini razlog. Ništa evo da vam pokažem, znači ovo je pravi dinar. Ovdje imam maslinovo ulje, stavit ću prvo ovako malo maslinovo ulje na dinar, čisto da bi brže onako progutao. Ništa ljudi, ne pokušavajte da radite ovakve izazove, ovo je jako opasno i retardirano, tako da to je to. Ništa ljudi, živeli, evo stavit ću usta. Plaćam se da progutam, nadam se neću da studavim. Osjećam kako se spušta dinar dole. Ovo je bilo retardirano. Nadam se neću da se otrujem. Eto ljudi, uradio sam. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Nemojte da radite ovakve stvari, ovo je jako opasno. Vidimo se na neki drugi klip.